Mi smo predložili da se briše stav drugi ovoga predloga, ovog člana 23, zato što je očigledno da ovaj stav nije napisan zbog onoga što ste vi u prvom delu rečenice napisali. Rekli ste za decu i učenike iz stava 1 ovog člana, za prognana i raseljena lica, izbeglice i migrante i decu i učenici koji su vraćeni u zemlju na osnovu readmisije. Dakle, ministre, i pitajte, valjda i vi sami to znate, a konsultujte i saradnike, da li vam je jasno da deca koja sada idu u školu, koja tek polaze ili koji već idu u školu, da ne mogu biti ni prognana, ni raseljena lica, ni izbeglice. Oni su rođeni od roditelja koji su nekada bili izbeglice ili prognana lica, ali ta deca su državljani Srbije. I vi zapravo i ne mislite o toj deci, niti ste ovaj stav zbog te dece napisali, nego upravo zbog migranata. Mi smo vam stav Srpske radikalne stranke o migrantima, deci migranata koji sad treba da pođu u školu jasno i precizno rekli. Rekli smo da treba da im organizujete nastavu na engleskom jeziku. Rekli smo da treba za njih da imate posebna odeljenja. Rekli smo da ih kroz učenje engleskog i nemačkog jezika pripremate za odlazak tamo gde oni stvarno, odnosno njihovi roditelji stvarno i žele da ide, jer niko od njih ne želi da ostane u Srbiji. Nemojte nasilu da ih terate na to. Vi ste ne samo ovaj i ovaj član i pa dobar deo zakona je pokazao da ste vi zapravo ovaj predlog zakona prevodili, da je u pitanju loš prevod i odnos prema narodnim poslanicima zaista iznenađuje. Vi, ministre, pokazujete spremnost da komunicirate sa narodnim poslanicima, ali ovo što su vam službe uradile, ne verujem da ste vi ovo i videli. Odgovori zbog čega, obrazloženja zbog čega određeni amandmani narodnih poslanika nisu prihvaćeni. Zamislite, kaže, amandman se ne može prihvatiti s obzirom da predloženo rešenje uvodi segregaciju kod formiranja odeljenja, što je naravno apsolutno netačno, a što je u suprotnosti sa tri tačke. Da li, zašto vi smatrate Narodnu skupštinu i narodne poslanike? U suprotnosti je nešto sa tri tačke. Pa zamislite da mi tako komuniciramo sa vama. Ovo je apsolutno nedopustivo, skrenite pažnju vašim saradnicima da se ovako nešto ne ponovi i da vas pitam, ministre, bilo bi možda nekako prikladnije u onom drugom predlogu zakona, ali kako stvari stoje, nećemo doći do amandmana na taj zakon o visokom obrazovanju. Da vas pitam samo da li je tačno da rektor Novopazarskog državnog univerziteta, gospodin Kostić, zloupotrebljava činjenicu da je vaš prijatelj i da aktivno lobira da se ugasi univerzitet u Kosovskoj Mitrovici? Hvala. Pa, prijatelji mi koji su svi drugi rektori, čoveka sam upoznat kad radim ovaj posao. Bilo je prilike da se priča o integrisanju univerziteta, što ja nisam dozvolio i što sam sa svim dekanima lično pričao, te pitanje o uticaju. Znači, možete i vi da date predlog, ali ja da ga ne uvažim. Ovo malo pre što je koleginica Jerkov rekla, važit će se kroz tehničku redakciju, to je već rečeno, pa nisam se javljao podom toga. Hvala. Milimir Vujadinović? Ne, ali možete po amandmanu. Milimir Vujadinović, gasi, pali, želite, gorite. Hvala, predsedavajuća. Pa ja svakako predlažem da odbijemo ovaj amandman. Mislim da se radi o jednoj zluradoj nameri. Naime, prema zakonu o izbjeglicama, evo, u članu 1, jasno je ko se danas u Republici Srbiji definiše kao izbjeglica. Kaže, to su lica koje su usled događaja od 1991. do 1998. godine, usled događaja iz tog perioda i njihovih posledica izbjegla ili prognana iz bivših jugoslovenskih republika na teritoriju Republike Srbije i tako dalje. Prema tome, danas u Srbiji
trenutno ima 29.400 izbeglica sa teritorije bivše Jugoslavije. I nije tačno da su to deca bivših izbeglica iz nekog ranijeg perioda. Znači, postoji populacija od blizu 30.000 izbeglica trenutno registrovanih u Komesarijatu za izbeglice i migracije na teritoriji Republike Srbije. I siguran sam da se ovaj stav odnosi na njih, a ne na ljude koji danas, da kažem, migriraju i koji nemaju status izbeglice u Republici Srbiji. Mislim da se radi o jednoj, da kažem, namerno lošem tumačenju ovoga zakona u cilju njegovog diskreditovanja, te toga svakako predlažem da se amandman odbije. A osim toga, već sam pomenuo da i ova, kada je u pitanju lica koja su tražioci državljanstva, uglavnom se odnosi na naše sunarodnike koji žive u okruženju. Naime, napominjem, samo u Republici Srpskoj Federaciji trenutno u konzulatima postoji 50.000 zahteva za državljanstvo Republike Srbije i svi oni su od naših sunarodnika u okruženju. Tako da ovaj član zaista jeste nešto što je dobro rešenje u ovom zakonu i, kažem, podržat ćemo član takav kakav je izborom obliku. Hvala vam. Vjerice Radović. Najpre, ministre, hvala na odgovoru i nije bilo razloga da nekako delujete da vas je naljutilo moje pitanje. To što je vama neko prijatelj nije nikakav problem, samo sam pitala da li je tačno da zloupotrebljava prijateljstvo. Vi ste precizno rekli, rekli ste da to nećete dozvoliti i to je dobro, molim vas, ostanite pri tom stavu. A što se tiče ove malopređašnje rasprave kolege koji objašnjava meni da ima izbeglica u Srbiji 20-30 hiljada, ja sam govorila da se više u Srbiji ne rađaju deca izbeglice. Izbeglice su sada u ovom momentu njihove babe i dede i, nažalost, gospodine iz vladajuće koalicije, većina tih izbeglica i danas živi po kolektivnim centrima, na vašu sramotu. Hvala.